Od samog početka, inicijator međunarodnog susreta mladih je Nemačka, odnosno grad Neumarkt. U Zrenjaninu će se ove godine održati program u kom će učestvovati deca iz Rusije, Nemačke, Poljske, Rumunije, Mađarske, Hrvatske i Srbije. Naša škola je članica od 2003. godine ovog projekta i okuplja mlade ljude, učenike srednje škole, muzičare iz Evrope i šire. 10 zemalja učestvuju. Ove godine smo okupili mi i 6 zemalja su ukupno u ovom projektu. Prvi put imamo tu čast da smo mi domaćini ovog susreta. 65 učesnika, to jest muzičara, su na sceni. Na programu su dela Schuberta i Mozarta, naime svira se Schubertova nedovršena simfonija i Mozartova simfonija koncertante sa 4 soliste. Solisti su iz studenti naši iz Novog Sada, u pitanju su fagotista, klarinetista, oboista i hornista i sve ukupno na sceni imat ćemo jedan veliki aparat od 65 muzičara. Gosti iz Nemačke došli su u Zrenjanin kako bi učestvovali u programu. Ovo je jako važan projekat za nas jer ima pred očima ili pred cilj budućnost mladih u Evropi. Jako nam je važan ovaj projekat zbog toga što želimo snage koje jačaju da se suprotstavimo i da negujemo bratstvo i mir u Evropi. Mi smo, nažalost, došli sa previše učesnika. Također nam je bitna, pored naravno muzike, i o tome razmišljamo u budućnosti, da razmišljamo o ekologiji, o čuvanju sredine, o neizrabljivanju radne snage. Znači, ovo je nama kao jednoj jakoj industrijskoj zemlji veoma važno. Želimo, pored muzike, da imamo i druge oblasti zajedničke saradnje. Grad Zrenjanin podržao realizaciju projekta koji traje 8 dana. Za sve učesnike organizovane su i ekskurzije. Važnost ovog projekta je da podržavamo ideju o jedinstvenoj, nerazdvojenoj Evropi, da podržavamo ideju povezivanja mladih u Evropi, a sve na temu antifašizma i promašaja velikih koji su se desili za vreme Drugog svetskog rata. Ovo nije prvi projekat u kome grad Zrenjanin učestvuje, imamo sličan projekat i sa Herzogenratom na temu filozofije, naša gimnazija i njihova i druge škole u Nemačkoj učestvuju. Poruke su jasne, a rezultati ogromni. Stiču se nova prijateljstva, nova poznanstva mladih, jer oni su ti koji ne smeju i siguran sam da i neće dozvoliti da se bilo kakav rat u Evropi ponovi. To je poruka, to je cilj. Iz Zrenjanina će na finalnom koncertu učestvovati 16 učenika, dok će 14 od njih učestvovati iz Novog Sada, Kikinde i Kraljeva. Koncert će se održati 5. oktobra u 19 časova u Narodnom pozorištu Toša Jovanović. Ulaz za sve posetioce je besplatan.